A imao sam 74. auto, Opel Diplomat V8, 8 cilindra, 230 konja. Znaš šta je to bilo 74. Sad ima i 500 i 6, ali onda nije bilo. Tada sam vodio najskuplji auto, Švabi su vikale, to je diplomatski auto. On se zvao diplomat, ne, direktorski. E, to mi je od najskupljeg auto. E, onda je taj auto koštao 28.000 maraka nov, a Mercedes bio najskupiji 280 model, 24.000. Pa vidite kako je auto. Evo, kad već pričamo o vožnji, toliko ste vozili po zapadu i po Evropi i činjenica da se vožnja jednog Nemca ili Francuza ili Šveđanina u mnogome razlikuje od vožnje u nas Srba, je li tako? Pogotovo mi smo malo divlji od njih. Italijani su ko mi. Italijani, a Turci? I za Turke isto kažu da su divljaci za volan. Ne, nisu. Turci dobro voze. Čim oni stignu do Turske 3000 km, pogledajte koliko kamiona prolazi kroz našu zemlju. Kolone. Kako se vozi tamo negde na zapadu? Prljavo, najprljavije se Amsterdam vozi. Sva su auta izlupana. Baš u Amsterdamu. Ne u Holandiji, nego u Amsterdamu. Sve su ogrebana, izgrebana i u Amsterdamu, i u Holandiji uopšte, u gradovima. Ja kad sam došao prvi put kod Kuglo, kod Žukac, da ne kažem šta, za njihov saobraćaj. Stoji auto, ja mu sviram. Kad ja posle čujem od ovih gole što žive naši, pa kaže, nemoj da sviraš, spadaš majmu. Imaš pravo 10 minuta da ne smeš da mu sviraš. Istovar, utovar i ovo i ono. Ne smeš da sviraš ovo. Kultura, saobraćaj. Jel mislite da nam to malo fali ili da nama, je to kod nama? Nama fali. Ja pustim 10 ljudi. Od 100 njih jedan te digne ruku. Ne znaju za dizanje ruke. Ustavljao sam instruktore na poligonima i kažem, molim vas, učite ih da dignu ruku kad ih neko učini nešto u sali. Hej, propusti na stopi, na ovde. Ne. Ništa. Evo, gledajte, ovo sad ovo što sam rekao. Koliko će da vas pozdravi, možda zbog lepote te pozdravi.